Severinu i ministarke smo 23 sata snimali u kontinuitetu, zato što je tu bilo njih 4 ministarke i Severina i sad tu 5 žena koje treba se presvuku, imali smo jedno 4-5 scena. Poslednji take, niko ne može da stoji više na nogama, a Severina, carica, ko da je malo pre ono, okrenula da snima, kao ajmo dečki, kao šta, kao aj završavamo, ono što ženo bre, evo te 24 sata, odakle ti ta energija.